Svakodnevni život na kruzeru. Prvo, to mnogo zavisi od pozicije koja je na kruzeru. Neko radi više, neko radi manje. Uglavnom, sve se svodi na posao, spavanje. Manje više ima tu, naravno, i izlazaka kada se stane u luke širom sveta. Sad opet zavisi od departmenta u koji radite. Znači, neko ima više vremena, neko ima manje vremena. Ljudi koji rade noću, preko dana mogu da izlaze više ako hoće. Mi što radimo danju, na primjer, ja kao mornar imam jako malo vremena za izlaske. Znači, za ugovor od tipa 5 mjeseci izađeš 5 puta. To je sve. Dok drugi departmenti, oni imaju malo više vremena pa mogu da izlaze. Sve u svemu, posao, crew bar, tu se odvija sve. Na brodu tu je kompletan život broda, znači, što se odigrava. I to je otprilike to. Spavanje, odmor, mora uvek da se bude odmoran za sljedeći dan. Moj posao kao mornara je mnogo je zahtevan u smislu puno poslova se tu radi. Znači, radi se kompletno održavanje broda s polje i unutra. Znači, od farbanja, pranja palube, čišćenja, farbanja kompletno s polja unutra, do rada dole gde sam ja najviše radio u brodskim tankovima. Znači, gde se nalazi prljavština, rđa, pa čekić u ruke, udaraj dok se ne obije sva rđa, posle toga brusilica, brusi, posle farbaj i tako u nedogled. Bukvalno, pumpa za vodu non stop, izvlačenje i tako. Sve u svemu, mornarski posao je never ending, što bi rekli, nikad se ne završava. Počneš da radiš s jedne strane broda, kako si sredio to, kako ideš ka kraju, onaj prvi deo je ponovo u problemu. Tako da je to posao koji baš ima dosta slojeva posla koji se rade. U toj cijeloj priči jedino je nezastala porodica. Znači, dete na prvom mestu, roditelji, brat, bratanica, svi, znači, teško je, nije svaki dan teško. Ponekad se zaboravi na to, ali, na primjer, kada dođu neki događaj kao što je krsna slava, kao što je Božić, kao što je Vaskrs, kao što je Nova godina, a vi ste sami na brodu, to malo teško pada psihički. I uglavnom ja mislim da 90% ljudi na brodu da samo psiha radi zbog porodice. Drugo ništa. I jeste to težak posao, ali se izdrži. Znači svakako. Mislim da je samo porodica tu najveći problem ubedljivo. I zato hoću da kažem da to je posao za mlade ljude. Znači ne za ljude koji imaju decu, ženu, porodicu i sve ostalo, ne. To po meni nije. Jeste da može da se zaradi, ali ta sama odvojenost od porodice je strašna. Za mene je izazov dočekati sljedeći dan. Bukvalno. Znači, jer nikad ne znate šta dobijate sljedeći dan da radite. Ko će to da bude lako, da li će da bude teško, da li će da bude zima, da li će budete na suncu na plus 40. Tako da je to jako izazovno. Znači, krenete jedan posao koji nije završen, vi ste sutra dan već na drugom poslu. Znači, koji radi. To je ogroman izazov. Ogroman izazov je, znači, mentalno mora da se bude jak. Poprilično, zato što teško je to i radi se sa opasnim stvarima, može da se poseče, može da se u tim brodskim tankovima može čovjek da se uguši. Između ostalog, uvek nosimo oksimetar za merenje kvaliteta vazduha unutra. On se prvo spušta da se vidi da li može uopšte da se uđe. Najzanimljivih momenta, to su svakako druženje, pod jedan. Druženje sa ljudima koji su druge vere, druge boje kože i sve ostalo. Što bi za jednog Srbina bio u početku izazov, ali u stvari to je vrhunska stvar. Znači, upoznati druge ljude, druge kulture. Nakon posla, tuširanje večera i onda u bar, sedenje, smenjenje, priča i ostalo. Znači, super. To je neka strana i naravno obilosti drugih država i grada. Po meni, možda najlepši grad na svetu, Cape Town. Jedan od najvećih gradova Južne Afrike. Sama pojava prilaska Cape Townu sa broda je nešto fascinantno. Znači, u Cape Townu postoji nešto što se zove Table Mountain. Table Mountain je u bukvalnom prevodu planina 100, koja je apsolutno ravna, koja se uzdiže iznad čitavog grada. Ali je savršeno ravna, znači da stavite Vaser vagu, bila bi u Vaser vagu. I sama ta pojava kad nailazite i kad vidite Cape Town, to je nešto što ne može da se pojmi. A uvek je oblačno i to dodaje još lepšu notu, znači stvarno savršeno. Po meni grad koji je toliko lep da nemam reči. Znači, jako je u Južnoj Africi, grad je pola-pola. Pola crnaca, pola belaca.
fantastičan, savršen, čist, uređen, mnogo toga za obići, Aqua World, gore na planinu se ide gondolama, plaže, Cape Stadium gde se igralo svetsko prvenstvo, perfektno. I mogo bi naravno da izdvojim sva tropska ostrva koja sam obišao, bilo ih je dosta. Na prvom mestu bih Sejšele izdvojio jer to je nešto neponovljivo. Upoznao sam neko pleme iz Namibije. Znači, to su žene koje prodaju suvenire. Znači, one su baš pleme. I, eto, tako malu spriču sa njima, neki njihovi običaji, kako žive. Oni su nomadski narod. Znači, oni žive u pustinji. Znači, žive po šatorima. I ostalo. Znači, njihov život se nije mnogo promenio. Doduše, imaju oni mobilne telefone i sve i ovo. Ali nemaju struju, na primer. Nemaju nego samo kad odu u grad. Kada dođu u njihovo selo, to sve staje. Po priči, naravno. Od svih mojih prijatelja sa svih strana sveta upoznao sam kako se živi na Madagaskaru, kako se živi na Filipinima. Ja sam imao nesreću da se povredim u jednom brodskom tanku, gde sam jedva spasao živu glavu, bukvalno. Znači, jer ja volim da radim sam, što je užasno loše. I onda sam sam otišao da radim nešto, pukne crevo, udari me po ruci, moglo mi polomi ruku. Gde sam iskrvario mnogo, dok sam se ja snašao da izađem napolje, prošlo pola sata. Dezorijentisanost, ne znaš gde si, nemaš nikog da ti pomogne. Čak ni Motorola, ni radio stanica, nema signal dole. Tako da, eto, to bi mogao da opišem kao ubedljivo najgoru stvar koja mi se desila na brodu. Moram da napomenem, kopno je jedno, a brod je drugo. Brod je sasvim druga stvar. Na brodu ne važe zakoni sa kopnom. Morski zakon je sasvim nešto drugo. Na brodu se 90% slučajeva, ajde ne kažem 100, ali 90% ljudi se jako poštuju. Jer svi znaju da su zatvoreni zajedno u toj maloj sredini, neko na mesec, neko na četiri, neko, boga mi, na 8-9 meseci. Ali sve u svemu, brod je jedno fantastično iskustvo, koje, opet moram da kažem, bi svakom predložio da proba, ko naravno može. Nebitno koji je department, da li vi bili deck department, da li bili engine department, da li bili hotel department. Treba probati, treba videti, ali ipak moram da napomenem da je to ipak za mlađe ljudi. Znači, za ljude koji se tek formiraju i oblikuju svoju ličnost i ostalo. Za ljude koji već imaju porodicu, baš i ne. Dobro je zbog novca, ali lako se gubi porodica. Mnogo.